Ćao ljudi, danas pripremam za ručak lazanju i pomisla sam da bi bilo super da je spremimo zajedno. Zato ću da vam pokažem ovaj svoj recept koji koristim već nekoliko godina unazad. Potrebno je prvo da napravimo bolognjezi sos, zatim bešamel sos, nakon toga pakujemo lazanju u posudu za pečenje, pečemo je i nakon toga uživamo. Ostanite sa mnom. Sada ću na maslinovu ulju da ispržim jedan crni luk i jedan beli luk koji sam sitno iscrckala. Ako se ovo ne bude čulo kako treba, ja ću da sve ispišem onako kako inače pišem tokom videa i dodat ću malo soli odmah kako bi luk brže omekšao. E, pošto je luk sada blago omekšao, dodat ću i mlevino meso. Ovo je 400 g juletine. Obično koristim juletinu, ali možete koristiti i pola svinjskog i pola junećeg mesa. Ja volim da kažem svom mesaru da ovaj podrednici da mi to samelje dva puta kako bi meso bilo lepše. Ovo ću da ostavim da se proprži, pa ću kasnije da začinim i da dodam paradajz sos. Evo, obavezno tokom prženja mesa, ovako radite varijačom kako biste usitnili sve komadiće mesa, koji su svi podjednako mali, da biste to sve lakše kasnije spakovali u lazanju. Malo pre sam snimila, ali se nije, nisam pritisnula dugme, mislila sam da sam snimila, ovo je mešavina suvog bosiljka i suvog origana. To obično dodajem, možete dodati peršun, šta god vam se dopada, mislim da je ovo okej. Dodat ću malo. Ne snimam sveže, zato što se ukus po meni izgubi tokom pečenja i prženja, ali zato obavezno na kraju, nakon pečenja, stavim malo svežeg bosiljka, sitno isackanog, i onda ukus bude fenomenalno. Pošto danas nekako ništa ne ide po planu, ja obično koristim pilates konzerve. Sada ih nisam imala kod kuće, ali zato imala ovaj paradajz sos, koji je nešto mnogo gust, pa ću dodati i malo vode. To je otprilike oko 400 g paradajz sos. Firma je Gurman, koristila sam ranije neke njihove proizvode, imali smo čak i neku promocijenu jogu i ovo mi je bio sasvim okej ukus. Mi smo i malo piselije, pa ću dodati kasnije malo šećera. Voda. E sada, meso možete ostaviti da se potpuno onako zaprži, da bude rumeni. Ja to obično radim, ali sada nemam nešto mnogo vremena, jer snimam dva recepta odjednom, a Lenka mi dolazi za 3 sata. Ovo ću da promješam, možete dodati još malo vode da to bude sočnije. I ostavit ću da se krčka. Pa, jedno pola sata možda. Najviše. E, sos je gotov. Ako vam se učini da je malo kiseo, sve zavisi od paradajza koju budete stavljali, dodajte obavezno malo šećera, smeđeg, belog, sve je jedno. E, sada treba da pripremimo bešamel sos i onda možemo da počnemo sa pripremom lazanje. Za bešamel sos ću vam ostaviti link u opisu videa. Već sam je spremala za YouTube, tako da vas neću mnogo daviti samom čipanom. U svakom slučaju stopit ćete malo butera, dodati malo brašna, prokružiti i nalivati mlijeko postepeno sve vreme mešajući da dobijete sos kako vam govara. Dakle, u rastopljen puter dodajem 2 kašike brašna i ispržim. Ok, brašna se ispržila. Sada nalivam pun malo mlijeka, sve vreme mešajući. Jako je važno da koristite ovu žičanu mucilicu, da će vam ona pomoći da se sve ove gubice razbiju i da se odbude glatke teksture. Dodajte mi još. Ako se ostanu i ostanu, grude se nije ništa strašno. Možete ovaj sos da potrebite na kraju kada ga završite, možete da potrebite da će ovu sedmice sitno i dajte da te još mlijeka.
ovo možete raditi drugačije, možete da sve vreme mutite i da neko dolazi u tako mladost konstantno. Meni tada da snimanje lakše ovako, jer ljubite se već prilično razglede. Da, sada već mogu da dodam cijelu količinu. Evo ako ljudi, ja za lazanju koristim ove Panona Durum sveže lazanje. Sveže kore za lazanje, iz prostog razloga, najviše mi se dopadaju. Oni su uvek, nikad nisam uspela da iskoristimo da mi lazanja bude okej, okay. Mrzim da ih kuvam, ako je to ono što je potrebno da uradim da bi bile dobre, ne mogu da ih kuvam pre ređenja lazanje, tako da se uvek odlučim za ovo i stvarno su super, meni lazanje ispadne dobro. Vidite, oni su ovako poređeni, ima svaka svoj papirić na kojem se drži i mislim da će se lako ukrojiti u moju posudu. E, pošto nisam sigurna koliko ću slojeva imati, za sad ću samo ove dve kore da iskrojim tako da mogu da pokrijem ceo jedan red. Znači, bit će mi potrebna jedna cela kora i ovde polovina jedne. Ne mogu se da koristite sataru za ovo. Nemam ništa slično, nijedan nož mi nije čist, tako da ne mogu više da perem sudove danas. Iskrojila sam 4 komade pa ćemo vidjeti, možda će mi trebati kasnije još. E, treba je posuda u kojoj pripremam lazanju najčešće. Omerit ću ovdje ovako, e, to. Da, sad malo bolje vidite. Dakle, na dno obavezno stavim malo ulja i malo paradajz sosa, da bi i ta donja kora bila sočna. Rasporedite, nije važno stvarno da to bude sve prekriveno. Stavljam jednu koru lazanje ovako. Jednu isečenu. Vi prekrojite kako vam odgovara. E, sada počinjem ovako. Puna kašika paradajz sosa, malo i više. Ne kašika nego kusača, naravno. Tako, rasporedim koliko mogu po celoj površini. Koliko može, naravno. Dodajem bešamel sos. Sad je malo stajao pa se zgrudvo, inače je bio super. E tako. Onda stavim sljedeću koru. Top. Sad mogu na ovu stranu. E sad, što se sira tiče, ja volim da ga ima, ali ne volim da ga ima previše. Zato, na primjer, jedan komad mozzarele, ono je od prilike 150 grama, podelim na dva dela. Jedan deo stavim otprilike negde na sredinu, a drugi deo preko lazanje. I onda mi je tamo lepo ujednačen taj sir. Mozzarella naravno nije jaka, ali ne volim da ima previše. Evo ga i ovaj red. Bešamel sos. Tako. Mislim da ću na sljedeći deo da stavim mozzarelu. Na vrh čak i ne morate da je stavite, možete sve da spakujete u taj jedan sloj. Kako se vam dopada. Tako. Eda. Polovit ću na pola. I ovako ću nasumično staviti svuda pomalo. Tako. Pokrenem sljedećim slojem kora, ovako. Sada idem ponovo svoj paradajzer. Znači, jako je važno da dobro začinite taj sos, jer je on baza svega i on nosi celu lazanju. Iako je neslan,
teško da će stvar biti popravljiva. Tako. Stavljam još jedan sloj. Mislim da neću iskoristiti sve kore, sad ću da vidim kako se situacija odvija. Tako, treba će mi još jedna, ona pripolovljena, probat ću ovako sad. Da, može tako. Evo ga. Pa da, mogu bi još jedan sloj. Ajde, dodat ću onda ovako. Još jedan sloj paradajza. Dakle, ovo je posljednji sloj. Gledat ću da potpuno pokrijem ove kore, da ne bi nigde bilo suvo. Tako. Preko ću dodati ono što je ostalo od bešamel sosa i rasporedit ću ostatak mozzarele. Nemojte koristiti ni jedan drugi sir. Mislim da je stvarno greota da se ovdje stavi neki kačkavalj, bilo kakav, jer to neće više biti taj ukus. Znači ostatak bešamela poređajte kako, rasporedite kako vam odgovara. Preko rasporedite mozzarelu. Možete da pospete i malo rendanog parmezana, ako ga imate, ako volite. Daće super šmek. Ja ga sad imam, ali nešto mislim da će ovako biti bolje. To je to. Ovo sad ide u rernu na 180-200 stepeni dok fino ne porumeni. Lazanja je gotova. Ostavila sam je da malo odstoji da bi je lakše isekla i lakše izvadila. Polit ću je sa malo maslinovog ulja. Tako. I stavit ću onaj bosiljak koji sam vam pomenjala malo pre. Nekoliko listića, sitno isetkanih, samo za ukus. I sad ću to ovdje isečem. Potpuno je mekana. Strava, vidite sir. Ću da izvadim tako da se ne rasparne. Ne znam, ja ću uspjeti.